Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje sa Impetom, epizoda 6, ali braćo moja, slušajte tako ovako. Tako je. Znači prije svega pogledajte Impetovu epizodu, obavezno, pa tek onda ovaj, gledajte ovu, logično. Obavezno lajkujte ovaj video, idimo jedno pa 10.000 lajkova na ovom videu, lupite taj subscribe i upalite to zvonce. Okej, uglavnom, znači ko je gledao Impetovu epizodu, znači mogao je da vidi kako smo napravili ovu kuću. I ona je prebrutalna, Jesse Impe, Jesse. Impe tu inače vraću internet, znači ili nek zeza ili mene zeza, negdje je problem, razumiješ, ali ne vezi. Također napravili smo ovdje za kornjače, znači pogledajte kornjače, ovo ono, znači ludilo. Impe brat moj, šta mi radimo danas, aj ti je reci ljudima. To ne vidi, samo pogledaj ovo, vidi aj kako je. Šta je ovo bola? Pa još malo i sad će izaći nova kornjača. Ou, braćo moja, znači nova kornjača stiže. Uglavnom u ovoj epizodi, braćo moja, pravimo bazin za kornjače. Znači, dobro ste me čuli. Pravimo, znači, ajde kažemo to njihovo jezero, ovo ono, kao, razumiješ, pošto dosta vas je to pisalo dole u komentarima. I to je to u suštini, Impe. Šta ćemo sad, brat moj? Šta ćemo sad? Šta bi mogli? Sad vidi. Odakle da počnemo? Dobro. Pošto nam treba drva, Šone, ovo jedno drvo, jel da to ćemo ostaviti, a? E, mogli bi tačno. To, ovo drvo... To mislim da je najbolja ideja. Eto, ovo drvo u sredini ćemo, znači, da ostavimo, a sva ova okolo ćemo, znači, da srušimo. Braćo moja, posle ćemo, znači, da napravimo možda farmu drveća i plus, naravno, mogli bi da napravimo u nekim od sljedećih epizoda, onu mob farmu za level MP, šta misliš ti? Može, naravno. Nego, Šone, evo, ćemo sad spavati. Mogli bi sad, da li ćemo moći zaspati u stvar? Ma može, ja šta nek dolazim. Ajde. Uj. Spavao sam se. Jesi li se naspavao, a? Jesam, zatvaraj vrata, majem ne uđe neke životinje. Šuti, budalo, šuti, nemoj da uđe, ej. Pošto ćemo što ne ostaviti ovo drvo u sredini, znači sve ti sruši okolo, a ja odo po pjesak pošto će nam trebati za onaj projekat. Može. Što se tiče ovog bazena za kornjače, imamo plan da dosta bude pjeska okolo, kako bi se valjda oni mogli nešto malo bolje da razmnožavaju ovo ono. Što ne već počeo, Impe, dok le stigo, Impe? Evo, došao ja na ostrvo, čekaj, sad moram kopati. Kad prije, budalo? Eto, brz ja. Oj, ne, šta, svaka čast da brata Impeta, znači idemo samo jako, samo hrabro. Ovaj, braćo moja, pišite nam također dolu u komentarima još, ovaj, ne, razumijete, da nam ono pomažete, jer realno, dosta nam vaši komentari pomažu, evo vezano ovu za kornjače, mi nismo znali, međedi smo, znači nismo znali da treba pjesak da bi se parli, razumiješ, ali ne vezi. Bitno je da su se parali. Pa naravno, bitno je, braćo moja, oni se sad istrošili, oni su mrtvi, ma joj, šuti, bolan. I Impe, mogu ih sad nahraniti, da li mogu, a? Ja rušim drva, znači rušim drva, samo jako, samo hrabro, to je to, borazer. Joj, Impe, ostalo su još dva drve. Oaa, zamalo da počnem rušiti ovu glavnu drvu. Joj, da sam njeg... Šuti, majmune, šuti, dobro je to sve, brate. Evo, našao sam pjeska, bilo dole u zemlji, znači imam milion pjeska. Jesam zalaguo sad, braćo moja, ne vezi ništa, nešto me internet zajeba i morat ću i sutra zvat. Ne može ovo više ovako, pa nema, nije u red, definitivno, ali ne vezi. To je to, Impe, ja bukvalno, znači, cipam posljednje drvo, posle ćemo, znači, da sklonimo ovo sve lišće ovdje što ima okolo, pošto neće da spadaju, braćo, zato što su povezana sa ovim velikim glavnim drvetom. I to je to, znači Impe, sad treba da čekamo tebe, znači da ti dođeš brazo. Evo, ja se skoro vratio, znači ima dosta pjeske. Bez tebe ništa, koliko od prilike imaš? 50, 8. Učest, toliko našao majmune jedan. Halo, pa džes ti međede. Evo me, vidi, hoćeš da tebi damo ovu pjesku. Aj dajem pjeska, ja ću tebi drva, čisto da vidiš šta sve imamo. Uuu, Impe, svaka čast. Svaka čast, Impe, bez jebancije ti kažem, brat moj, svaka čast, znači, to je to. E sad, braćo moja, znači, sve što je potrebno, trebaju nam jedne makazice kako bi, Impe, imaš te Irona? Nemam ništa Irona, mislim da imamo često Irona. Da, nema, braćo. Evo te Irona, u ovom često, evo ga. Ej, evo ga, to je super, odlično. Joj, jesmo i mi budale, Impe, brat. Što smo budale? Pomogli bi se mi počastit burazeru. Evo ovako, gledaj sad, odvamo. Mislim da znam šta ćeš. Evo ti, odvamo, bolan. A to si mi dao, pa hvala. Ba ništa, burazer, šuti, znači polako. E, gledajte sad ovo, brate, znači uzmijemo fino ovo. Ovo ćemo, Impe, da iscijepamo za sad, brat. Skloni ovu kornjaču, Impe, ubiću je džaba. Skloni je fino. Šuti, bolan, šuti. Evo ovako, braćo moja, da sklonimo. Impe, ti moraš, brate moj, sad da roni.
Reda impe, reda je, brate moj kamen. Imaš u čestu gore, oj umrijeću. Imaš u čestu gore, brate, imaš u čestu, znači bukvalno pas teku, a? Zamolio bi te nešto se. Šta je bilo? Nemoj da skačeš po jajima, ovdje puče jaje jedna. Jesi li to sjebo jaje majmune? Jesam jedna. A braćo moja, pa impe nije, pa brate me nemaš to urati. Pa što? Pa polako to moraš međede jedan, ne vezi bratine, znači oprosit ćemo brati impe tu, jedno jaje manje i više, razmnožit će se oni još, dobro je impe konju, pa nećemo toliko, ej. Nije dobro, mora biti dublje majmune na nekim mjestima. Ja u stvaru ima i tog, znači malo napravi dublje, impe ja nemam hrane ništa, ja ne znam šta ćemo. E, evo ja imam hrane. Daj vam. Eto. Šta je ovo? Kako je? Šta je ovo? Riba. Može, a riba je najjača, braćo. Znači, samo treba ribu jest ovu, ono, razumiješ ti me. O, jes fino, a? Pomaže mi ova kapica. Koja kapica? A ono što ova, dobio? Te da vidim ja tu kapicu, nisam ja tu kapicu vidim. Daj vam. Nemoj umrijet, budalo. Daj vam, bacaj da se vidi šta je to. Pomaže, stvarno pomaže. Opa, da vidimo, znači idemo buć. Impe, brate moj, pa pomaže, šta već pomaže? Jel da je dobra? Još 100%, pa slabije ti skida ovi mjehuriće. Ja. E, to je to, uglavnom ne veze. Impe, kako ćemo, brate moj, ćemo kao random nešto napraviti ovom. Ne mora to biti nešto veliko, tipa nek bude, evo. Ovako, tu. Ne možemo ovo, aj vidi mogu osjajati. I, a znaš šta ćemo sad, Impe? Šta, još malo dublje dole. Za još jedan blok i onda ti postavi pijesak. Do duše jaš, nemoj dobro, to rušiti. Dobro. U stvari, ajde ovako ćemo, stani. O, Impe, ne mogu izaći. Stanko, treba... To, postavi tu još jedan i onda ćemo pijeska postaviti. Ti u stvari imaš pijeska. Eto, imam ja pijeska, noske Riki, brat moj, znači ovako ćemo lagano, braćo. Znači lagano, ima ovo, bratine, da bude samo tako, vjerujte šta vam Šone kaže. Ne, to, ne to, šta radiš? Što je bilo? Nemoj ovdje, Šone. A moraš staviti ovaj kamen i tu postaviti. Ima i tog, jest. Ja nemam pikex, pukao mi, et vidiš. Stani balan, ali koji kamen moram skloniti? Ovaj ovdje? Jel na njeg misliš? Ovaj ovdje, Šone, sa strana. Pa stani, a šta ćemo s ovog unutra, nećemo kamen ostaviti, brat. Pa nećemo, sad ćeš vidjeti, eto. A ti zna to mislio, jel? Ma ja, hajde sad postavljaj pijesak. Pa to je to, ma to je to majmune, to je, ou, brate moj. Jel očeo sav pijesak, jel može biti ovdje? Može, i ostaće nam im. Joj, pa malo ovo nešto, Šone. Pa malo nešto ko da, ne znam. Stani, ali ne vezi, pa valjda može im biti za početak. Ma dobro je. Pa ne imamo ni mi ništa više, brate, realno. E, slušaj me sad ovako, imam ideju što se tiče ovog, znači zipa ovo sad kako ćemo da uradimo, bratine, znači ima koji, bambiće to, joj. Molim te, šta je bilo? Hajde, jel imaš možda slučajno malo Irona? A Irona imam slučajno 9 komada, eto tu u burazoru, uzmi sebi ba noske Riki, znači što nekad imaju svi, idimo braćo moja, idimo, znači ridamo ovako malo random, tamo vamo, razumiješ ti mene, okej, okay. Impe, kako se čini burazoru, a? Ma to će biti perfekcija. Točka da vidim. Ma perfekcija će ovo biti 100%, znači zi... predobro, nemoj toliko, ja bi više postavio manje tog lišća okolo da postavimo sugar cane, da postavimo bambus i tak slično. Pa možemo i tu. Hajde, jo, dobro imaš kofu, dobro je, jo, imamo pa i... Pa ne skači, reku! Joj, majmune, jedan! Pa, kuci im ovdje jaja stavio. Čutam. Jaj, budalije čeka, ne vezi braćo, žrtvovali smo do sad 2 jajta, znači jebi ga, šta je tu je, bit će bolji drugi put, ovaj, ali o tom potom. Impe, imam cvijeća, imaš ti cvijeća, burazor, znači gledaj ovo. Ma imam, ja sam mi donio cvijeća, vidi opet budalije. Šut, nisam namjerno, Impe, nisam, dosta, ljudi, sve jaja ćemo sruž, znači kako je krenulo, jebi ga, ali dobro je to. Da li ovu hornjačama, brate, dosta, šta misliš ti? A dosta, ja šta je nego, budalo ajde, jeci, guraj sad, ma uguraj sad, bolan, ajde guraj, hajde mala, hajde, također, sad ću vam reći da pišite dole u komentar, Impe, ona se popijela na jaja, Impe. Neka je na jajima, ona smije, ne smiješ ti biti na jaja. Ajde, guraj. Hajde mala jebote, dobro je. Što čekaj u drugu da gurnem, to je treća. Imaš možda hrane za njih. Hrane za njih, pa sad čim se oni ono, jel se s ovim hrani oni? Ne hrani se, s čim se hrani? Jel se s ovim hrani? Onim dole on, ko
ko trava pa, ona. Da, neka, jel ovo, ne, jel, nije to. Nije to, stani, da nije, nije ovo. Nije to, vidi ova ide samo uvod. Nije, nije ovo, o jebem te živote, pa čim se hrani, braćo moja. Ja ću donijeti trave, daj mi samo makaze. Aha, evo, evo ti makaze, evo ti makaze i ti po hranu, znači odmaj sad. Imao sam negdje, e, kaktusa impe mogli isto ovamo staviti, znači s ovih strani. Pa kaktus, to sam ti rekao. Stan, da li one mogu da se ošteti na kaktusu? Ma mogu, nemoj kaktusa tu stavljati. Misliš, a? Aj ne vezi, stavit ću ga. Stavit ću ga onda ovamo, samo bi trebao ovako nešto da ura... Joj, ne, hvataj ovo što ne, hvataj, ne. Ne smijemo, braćo, znači zemlju ne smijemo da izgubimo, ona nam je potrebna i to dobro nam je potrebna, okej. Okay. Sad ću ovdje da ovo uradim i to je to, znači neki ovaj tu kaktus raste lagano. Uglavnom, meni se sviđa za sad mi se sviđa i prebrutalno je, pogotovo ovi shaderi, oni daju tu nešto. Te neke efekte šta ja znam. Impe, gdje nam treća kurnjače, majmune? Pobjegla, pobjegla, ne sviđaju se ovaj bazin. Nemoj zajebavati, pa nije ovaj toliko loš. Ocijenite dole u komentarima ovaj bazin od 1 do 10 obavezno, a sad Impe, ajmo spavat, buraz. Impe! Jeste na spavu? Jede ako si gladan. Nisam gladan, ali bi mi trebalo ribe, razumijem. Zaposle, braćo moja, lagano, okej. Okay. Ovdje sam, znači, pokosio ovu, mogli bi čak još malo da produžimo, zašto da ne? A jebi ga, burazer, ma ima ovo da bude odlično, makar vam što ne, brat, kaže. E sad sljedeće što mogli da uradimo, Impe, ja mislim da je, znači, to, da sklonimo ovo lišće malo sa strana. Daj mi makaze ako imaš, jel imaš još one makaze ili su odšle? Evo ti makaze. Evo, dolazim. To legendo, tu, ma to je to, braćo. To, e sad ovako malo da skratimo, lagano. A, Impe. Šta? A, pogledaj ovo drvo što je. Sačuvat ćemo i ovo drvo. O, braćo moja, pa šta je ovo, pa je li moguće ovo, ali ne vezi, dobro je ovo sve. Dobro je, znači ovako sam malo, znači da skratimo ovo ono i ovo već sad izgleda prirodnije. I već smo, znači, dosta uljepšali ovo ostrvo, znači men se sviđa realno. E, sljedeća stvar, a? Što ne, vidi šta bi mogli jednom da uradimo. Šta? Da napravimo kućicu između gore, na vrhu, između ova dva drveta, kao kućica na vrhu. Pišite ljudi dole u komentar ako to želite. Obavezno, znači pišite dole u komentarima da li želite da Impe i ja napravimo kućicu na drvetu. A sad bi mogu ovo da prebacim možda, znači, u kuću, a? Da li ovo može stati, Impe? Šta ti misliš? Pa, koje? Pa ovo sve razumije. A, ne, može, ja šta da, daj mi, ej, ali slušaj ovo. Daj mi, brate, daj mi pikex. Aha, evo ti. Daj, baca. Ovo sad prirodnije izgleda, pogledaj. Po prirodnije, ba ljepši, brate, realno, kako smo sklonili ona drva, dosta ljepši izgleda, imamo više drva, što, mislim, ono, potrebno nam je, realno. Jesi napravio, znači, od vrata, ma to je to, druže. Ma ovo je perfekcija, znači, polako se širimo, napredujemo, ne iz dana u dan, znači, već iz minute u minutu, razumiješ? To je to, brate moj, to je to. E sad ja sam klinuo ovo ovdje da ostavim, samo sekunda, braćo moja, znači, neću ovdje da postavljam. Ja mogu tu da postavim i uzijet ću, znači, stani bolan, gdje mi, okej, okay, tu je, znači, ova pesnica, nju ću s ove strane i jednu ćemo morat, Impe, da ostavimo napolju, a? Da li da je ostavimo ovdje, evo ovdje sam je ostavio, stavit ćemo kola, ovdje, znači, pola i ovdje ćemo isto također pola, a jebi ga, brate moj, ima se, može se, lagano. Također, pišite dole u komentarima da li želite da Impe i ja uskoro odimo u Nether, da vidimo šta se tamo dešava, kako Nether svijet izgleda, znači. Koliko imaš experience-a ti? 14, ti? Imam 12. Ljudi, da li želite da u sljedećim epizodama napravimo enchanting table? To nam pomoglo, druže. Vidio što, ne vidim kako sam knjigu našao, eto pogleda. Otkud ti ovo, dje? A ono kad si u svojoj epizodi? Našao tamo, ja, kad sam kapicu našao. A ovo, brate moj, znaš koliko će nam ovo pomoć? Znači, neće nam moći niko ništa, realno. E, Impe, sad mogu da napravimo neki kao, znaš, ono, obilazak, šta ti ja znam, kratki razumiješ. Znači, braćo, u Impetovu epizodu smo napravili kućicu, znači, brutalna kućica, realno. U moju epizodu smo napravili, znači, ovaj bazin, prejak bazin, jest da smo malo zeznuli se s ovim jajima, ovo, ono, ali jebika, šta je tu je. Napravili smo ovaj putić, očistili, ovo, još jedno drvo, Impe, ma to je to. Ma ovo, šta je? Vidi sad šta ću da uradim, gledaj šta uradiš, a? Sad ću doći, sam da nađem, samo sekund, dolazi ti pričaj s ljudima, sad ću doći. A gdje ćeš, pa gdje ode sad?
Ajde, ja ću, braću, malo da pecam. Aj, jebi ga, evo, aman, da mi se fiskem ugasi opet. Ako je se ugasio, izvinite, bratine, šta je tu je? Ne vezi, idimo, opa, opa, bravo, upecali smo nešto, da vidimo šta smo. Jo, Impe, školjka, Impe. Ozbiljno, u odlično, školjka će nam dobro doći. Ozbiljno ti kažem, budalo jedna, znači, imamo već 2-3 školjke, što je brutalno. Vidi ovo, Šone, Jess? Gledaj, evo, vidi šta imam u kanti, gledaj sad. Ma bravo majmune, bravo majmune, evo ti banana, dođi ma, evo ti banana, evo, evo, bravo majmune, dobro si to odradio, nema šta, znači dobro je se sjetio, svaka čast za Impeta, uuu, bravo, bravo, druži, ti si za ti detalje, a ja sam za... Bacamo ponovo udicu, daj nešto dobro sad, daj mi neku knjigu, daj mi nešto. Joj, Impe, vidi tam ribije što je se za... Pa što ne bi ja peco kad ti pecaš? E, pa ne znam ja burazeru, znači ne znam ja što ti ne peco, razumiješ? Ko će prije nešto upecao? Ajde, ajde, možemo smo i takmiš, daj ti nas vajci, pecamo mi ovo ono, opa, jo, aj, tam, šuti majmune, šut, zajebuo sam sad, ti sve zbunio, šut. Impe, kako je krenilo, znači noće, pas mi nismo ništa još upecat, al... Meni ništa još one ne trza. Eto ga, idi, kod mene idi. Ajde tebi, ne seri. Bam, riba, dobro je, dosta. Šta je? Ribu sam ja upecu. Aj, dobro je, znači dvije ribice lagano. Uglavnom, brate, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na ovaj kanal. Posjetite, brate, Impeta i veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo, šta? Uskoro. Boj.